I dalje pričamo o školarcima u početku nove školske godine, pričat ćemo i nekim smernicama koje su dobili ljudi iz ministarstva, zatim o pravilima ponašanja u školi, organizaciji nastave, koje su novine u školama i generalno o bezbednosti učenika u školi i saradnji sa policijskom upravom Bor, koje su preporuke roditeljima koji će dati zaposleni ovoga jutra u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Boru. Sa nama i direktor ove osnovne škole Ivana Pajkić. Dobro jutro, Ivana, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pre nego što krenemo sa svim ovim temama, ja bih svim učenicima, pogotovo prvacima, roditeljima i svim zaposlenima poželjela srećan početak nove školske godine. Zdravlje im pre svega želim i uspešnu godinu im želim. Nadamo se da će biti, jer vama je stvarno svaka Naravno. Školska godina uspešna, plus ovako kad je sređena škola, pa milina učenicima da borave u njoj, je li tako? Da, da. Pa evo, Ivana, na samom početku ja sam prilike rekla o čemu ćemo pričati ovoga jutra. Dakle, dosta tema vezano za školarce. Generalno, kako ste vi zadovoljni prvim radnim danom, petak, je li tako bio, odazivu roditelja, pre svega prvaka, jer znamo uglavnom da svi zaposleni rade prepodnevnim časovima, pa ne znam koliko su u stanju da isprate decu da dođu u školu. Pa naravno, svaki polazak u školu za roditelje prvaka je težak i mora obavezu da nađe da dođe do škole, da isprati decu u školu, ali naša škola je pre 1. septembra, znači 31. avgusta, organizovala roditeljske zajedničke roditeljske sastanke za učenike 1. i 5. razreda, gde smo ih upoznali sa svim obavezama, pravima deteta, sa obavezama roditelja itd. itd. I tako da su već roditelji upoznati sa načinom rada škole, sa smernicama koje ste malo pre spomenuli, a 1. septembar je naravno bio prvi za prvake, a i petaci, boga mi, oni su sad novi u svemu ovome, predmetna nastava, ipak to je za njih sasvim nešto. Da, sad se susreću sa više nastavnika. Tako je, pre smo imali učitelja, sada više nastavnika, odeljenskog starešinu iz jednog predmeta. Tako da sve je to novo i za njih i, boga mi, mogu da kažem da je to sve prošlo okej. Roditelji su zadovoljni. I tako da krećemo sa... Ako ste vi zadovoljni generalno odazivom, koliko ima zapravo učenika kad poredite neke ranije godine, da li dalje isti broj đaka otprilike? Pa nama je uvek isti broj đaka. Uvek imamo, evo sad, dva odelenja, mogu da kažem dva jaka odelenja prvog razreda, takođe i peta. Tako da zadovoljni smo sa... Koje osnovne škole iz sela dolaze? Slatina, je li tako? Koje još? Slatina, samo Slatina. Da. To je generalno... Naš izdvojeno odeljenje je Slatina, tako da učenici posle 4. razreda dolaze u matičnu školu u Boru. Kako ste generalno zadovoljni strukturom nastavnika, osobljem, sve kako to funkcioniše? Ja znam da dobro funkcioniše, pošto mi je deti idu tu školu, ali ovako da znaju i ove drugi gledalci što nas gledaju. Pa nama je, mogu da kažem, 99% nastava stručno zastupljena. I zadovoljni smo svojim kadrom. Radimo na tome da se još više unapredimo, usavršimo, da prihvatimo novine koje nama i ministarstvo i druge institucije nalažu. Što se tiče tehničke opremljenosti, i tu gledamo da se uvek usavršavamo, da pratimo te digitalne tehnologije i inovacije. Radimo na nekim novim metodama, na nekim novim projektima, tako da uglavnom i mi učimo neke stvari, tako da smo i mi uvek neki đaci. Pa da, ali generalno, čini mi se kad je počela, to je kad se završila korona, nekako se drugačije vidi učenja, sad je dalje aktuelno, Viber grupe dalje su aktuelne i dalje se i tako generalno komuniciraju profesori razredne nastave, to jest učitelji sa decom, i dalje je taj vid obrazovanja nastavljen. Koliko je to u neku ruku možda i bolje i lakše, ili tako, i za decu, a i za same roditelje? Pa jeste to možda bolje, zato što odeljenski starešina odmah obavesti roditelje o nekim stvarima, o nekim bitnim elementima u školi koje treba roditelj da ostvari. Međutim, ipak taj neposredni kontakt sa roditeljem je mnogo bolji i razgovor sa roditeljem je mnogo bolji. Tako da mi i dalje potenciramo na tome da roditelj dođe do škole, otvorena vrata škole su određenim danima kada to odeljenski starešina kaže i poziva uvek roditelje na taj individualni razgovor, jer ipak podrška i taj međusobna komunikacija sa roditeljima je mnogo bolje nego preko Viber grupa. Svakako, to da, svakako. Što se tiče saradnje sa policijskom upravom, kako tu stojite?
Pa evo, od 1. septembra imamo školskog policajca i prva i druga smena. Oni su tu i za vreme nastave, i za vreme odmora, pa čak i posle nastave su tu, isprate decu, tako da imamo stvarno izvanrednu saradnju sa policijskom upravom i ja bi ovom prilikom da im se zahvalim. Mi ćemo u toku prvog polugodišta da imamo te radionice koje je organizovalo naše ministarstvo u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova vezano za bezbednost dece u saobraćaju za učenike od prvog i drugog razreda, a u drugom polugodištu biće za učenike trećeg i četvrtog razreda i također će za učenike viših razreda, znači peti i sedmi u prvom polugodištu i šesti i osmi u drugom polugodištu, biće neke radionice koje će sprovesti i vatrogasci i policijski službenici, tako da stvarno imamo izvanrednu saradnju sa policijskom upravom. Sad mi pada na pamet, pošto sam gledala, valjda ponedeljak koji je dan bio na nekoj nacionalnoj televiziji, pričali su o korišćenju mobilnih telefona. Šta ćete vi raditi po tom pitanju? Da li će biti deci dozvoljeni mobilni telefoni ili šta se dešava? Pa ovako, mi smo nekim našim internim aktom i to bi svaka škola trebala možda nekim svojim internim aktom da donese svoja neka pravila ponašanja u školi. Mi smo tim aktom, nismo mi zabranili donošenje telefona u školi, ali smo ih zabranili upotrebu telefona u školi. Sem naravno, ukoliko nastavnik to dozvoli, neka preka potreba ili tako dalje, ili na kraj krajeva ako koristi telefon za čas da nešto sazna preko telefona i tako dalje. Inače, učenik može da donese telefon u školu, ali samo znači da se ne koristi. Tačno, da ih vreda možda nastavniku, učitelju na početku časa i onda... Tako je. Mi smo, naši učenici su u saradnji sa učeničkim parlamentom prošle godine napravili te neke kutije za odlaganje mobilnih telefona koje stoje kod nastavnika i pre početka časa učenici ostave mobilne telefone u kutije i za vreme časa su telefoni tu. A normalno kad su na času, kako smo mi išli u školu. Tako je, bez telefona. Mi smo bez telefona išli u školu. Ali ovo je sad neka savremena, moderna generacija. Oni imaju sva prava, nešto malo manje obaveze, nažalost. I tu ste u svakom slučaju, prosvetni radnici su tu u tolikom nekom deficitu da vi nemate nikakva prava, mogu slobodno da kažem. Jeste. Međutim, postoje i pravilnici koji regulišu zloupotrebu tih mobilnih telefona. Naravno, ukoliko učenik koristi telefon za vreme časa bez dozvole nastavnika, pa ukoliko učenik snima telefonom drugog učenika, a to naravno nije dozvoljeno, tu vodi se vaspitno-disciplinski postupak, to je teža povreda radne obaveze. Mi smo našim internim aktom i precizirali kad je lakša povreda obaveze, pa ukoliko se lakša povreda više puta ponavlja, naravno opet će da se vodi vaspitno-disciplinski postupak i tu postoje mere, tako da... To bude neki društveno-korisni rad ili šta već? Pa tako je, uvek postoji neka opomena oko rodeljanskog starešine, oko rodeljanskog veća ili šta već, u zavisnosti od težine povrede. Tako da pridržavat ćemo se tih pravilnika i koristit ćemo te pravilnike svakako. Nadamo se da neće biti potrebe. Nadamo se da neće, da. Kako je do sada situacija u prošle školske godine? Pa evo, mi smo prošle školske godine, pred kraj maltene školske godine, doneli te akte. Tako da vidim da su učenici se pridržavali toga. Čak smo mi sugerisali, ako imaju potrebu da nose telefon u školu, tipa da se jave roditeljima ili tako nešto, imaju onih starih, nepametnih telefona, tako da mogu to da iskoriste u te stvari. Da, ako im je bitan poziv kao poziva, ne da koriste vreme koje su u školi na mobilnim telefonima. I evo, što se tiče ekskurzija, jer to imate već neku evidenciju, da li će biti ekskurzija, jer se to generalno malo sredilo posle korone ili još se ne zna da li će biti ekskurzija, kako se to odvija? Pa biće, mi smo i prošle godine realizovali ekskurziju pred kraj školske godine. Godišnjim planom ćemo zaplanirati i ove godine ekskurziju. Je li to još rano možda se priča o tom ili vi unapred? Pa ne, mi do 15. septembra usvajamo godišnji plan i do 15. septembra radimo i uvodimo ekskurziju u taj godišnji plan, a nakon toga može da se krene u proceduru javne nabavke za realizaciju ekskurzije i to je to. A školska kuhinja, je li to postoji ili više uopšte ne postoji? Pa mi, nažalost, ne. Nemamo kuhinju zato što nemamo HASAP-om predviđene te neke standarde i onda nemamo kuhinju ove godine. Škola je, kao što sam rekla, sređena, dvorište, ja mislim, prošle godine, ali tako, celo sređeno. Pretprošle, već, eto, vreme brzo prolazi. Lepo ste ukrasili
ovaj dvorište stvarno baš se lepo sredili. Sećam se, ta škola, nažalost, dok sam ja išla, jeste bila malo u gorijem uslovu, ali to nije nasomelo da uglavnom, sad mogu ovako i subjektivno možda da gledam, da su uglavnom sve dobri đaci izlazili iz te osnovne škole. Pa hvala. Jeste. Hvala na ovoj pohvali i drago mi je što to čujem. Mi i dalje radimo na unapređenju naše eksterijera i enterijera. Radimo, ostalo nam je da asfaltiramo ovaj sportski teren u našoj matičnoj školi i u našem izdvojenom odeljenju u Slatini da odradimo još neke stvari. I ostali su nam podovi u matičnoj školi, tako da naravno zahvalnost velika gradskoj upravi koja stvarno se zalaže da, da funkcionišemo, da imamo nesmetane uslove za rad i da prosto sve, ne samo naša, nego i sve ostale škole. I drago mi je što je ove godine krenula da se renovira škola Branko Radičević, yes. Sveti Sava i Vidovdan. Yes. Tako da velika zahvalnost za gradskoj upravi. Da, deca znači nemaju izgovora da ne uče više, ali tako, tako što su se možda ranije vadili na to da nemaju uslove za... Tako je, sve im omogućimo. Da, sada je, na primjer, i to više ne postoje table kao neki put kreda su uđere, ali tako, to su sad sve elektronske table. Jeste. Sve je modernizovano, svaka učionica ima i kompjuter, ili tako? I u kompjuter, i laptop, i projektore, i tako da sve je to, samo oni da uče. Šta vas još očekuje u nekom daljem periodu što se tiče... Pa evo, mi smo, sve škole su početkom školske godine dobile smernice za rad i mi smo taj prvi dan u školi iskoristili da razgovaramo sa učenicima, da ih upoznamo šta će da rade iz pojedinih predmeta, da vidimo njihove predloge i tako dalje i tako dalje. Zatim ova nedelja, sad od četvrtog do kraja nedelje, je planirana za tematske dane, gde nastavnici međusobno povezuju predmete, odnosno međupredmetno povezivanje, gde rade pojedine teme. I sad rade nešto ili što je dobro ili što je loše. Vide oni šta je tu najbolje, znaju oni i u zavisnosti od odeljenja i predloga učenika obrađuju te teme. Zatim one druge nedelje je inicijalno procenjivanje gde učenici iz svakog predmeta bi trebalo inicijalno da se procene koliko su zreli za dalji rad iz tog predmeta, pa će nastavnik, naravno to inicijalno procenjivanje nije za ocenu, nastavnik ne bi trebalo da ocenjuje, ne treba u stvari da ocenjuje dete iz tog predmeta i na osnovu tih rezultata te procene nastavnik će da vidi koliko dalje treba da radi sa detetom, šta treba da radi, a stručni saradnici bi trebalo da identifikuju one učenike kojima je potrebna dodatna podrška i u saradnji sa nastavnikom radi se plan podrške. Tako je. I potrebno je da također u prvom polugodištu uradimo moto škole, sve škole da urade svoj identitet škole koja će da bude prepoznatljiva. To ćemo da morati da istaknemo na našem sajtu škole i tako. To su neke standardne procedure, ili tako? Tako je. Bliži, brzo će novembar mjesec, dan škole. Dan škole, jeste. Da. A evo, bilo mi je to čudno što je ovaj početak školske godine, ajde, pao su u petak, pa su prvaci išli tada pre podne, a već ove nedelje idu u drugu smenu. Jer obično su prvaci uvek nekako išli nedelju dve u prepodnevnim satima u školu. Pa svake godine mi menjamo to. Od čega to zavisi? Pa u dogovoru sa svim ostalim osnovnim školama, gradskim osnovnim školama, menjamo se tako da uvek jedna škola ide ili prepodne ili popodne, tako da... Pa da, 3. oktobar, čini mi se, i Branko Radičević, oni su uvek kontrasmene od ostalih škola. A naše škole i Dušan su uvek iste. Ivana, šta bismo mogli još da kažemo na samom kraju razgovora, evo, da kažemo možda prvacima da ništa nije strašno škola, ili tako? Ništa nije strašno, ništa nije teško, samo jednostavno poštovanje nastavnika, međusobna komunikacija između roditelja i nastavnika je mnogo bitna, prosto tolerancija, saradnja, razumevanje, poštovanje i sve se ponavljamo oko jednog te isto, a naravno vaspitanje polazi iz kuće. Mi smo tu da ih obrazujemo i da napravimo od njih onako, kao što ste rekli malo pre, dobre ljude, kvalitetne ljude
i nadamo se da ćemo taj naš zadatak da ostvarimo. Želimo puno sreće da vam kažem. Hvala, treba nam. Da, jer današnje mlađe generacije stvarno, ne znam, gledam i po svoje deci, nekako nisu kao bi kad smo bili deca. Možda oni kažu kao novo vreme, pa nekako novo je. I dosta su znatiželjni i dosta idu napred, tako da mi moramo da budemo spremni za te nove generacije i za to novo doba. Ali spremni smo. Naravno. Hvala vam puno, Ivana, na gostovanju. Naravno, želim vam puno uspeha u novoj školskoj godini, da budete uspešni u odnosu na ovu prethodnu. Vidjet ćemo se, naravno, i kad bude dan škole. Nadam se da ćemo se vidjeti nekad i pre toga. I želim vam da ova škola ima, pošto ima već dugu tradiciju od 1937. godine, da će nastaviti u tom smeru. Jedna najstarija škola zapravo u Boru. Jeste, u Boru jeste. Hvala vama na pozivu i evo još jednom, srećno svima za početak školske godine, zaposlenima pogotovo. Tako je. I vama treba sreće, naravno. Tako je, tako je. Hvala još jednom.